I veliki pozdrav ljudi, moj Nikola i danas igramo Minecraft Runner na Mineplexu. Da igrat ćemo 2 partije, vidite ovako kako mi laguje, zato što previše dugo mi se uploadu video, tako da bacimo se odmah. Runner, nije tu, gdje je Runner. Znate, da vidite mi skin, to je moj, to jest ja sam. Evo ga, Runner. Ljudi, odigrat ćemo 2 partije, nadam se da će biti dovoljno, nadam se da nećete hejtovati i to je to. Sada, ja ovdje imam 150.000 gemsa, tako da mogu da uzmem koji god ću. A uzet ću ipak to da uzmem marčar, zato što ljudi mi buguje jumper. Neću, nema vas, ajmo ovako ćemo. Evo, krenuli smo, ovo je moja omiljena mapa, to jest baš je dobra mapa. Ovako, ajmo, krenuli smo. Plak. Da, ovo mi je predložio Mihajlo Sečivanović, pozdrav veliki za njega. Da, bio je u pravu, a vidite kako mi laguje, da, bacilo me napred, ne. Da, zato što snimam, pa zato mi valjda i laguje. Ja nisam pro jer nikakav u ovoj igri, ja volim da igram. Mislim, zanimljiva je igra, da. Oh my god, ne, oh my god, dobro. Ne, to je bilo to ljudi. I ljudi, evo nas opet, da, sad neka druga mapa, ovu nikad mapu nisam igrao. Da, sad smo uzeo gruda kit. Nešto stvarno je kit dobar, mislim, nije dobar. Ono, malo, vidite, sad buk. Sad ću ja da ga uspodam, vidite, možda gubi. Evo ovog ću. Ali ljudi, inače da cijelo bum. Ne, za malo mi je lagalo. Da, crkao sam se. Ne vezi ljudi, ako vam se svidjela epizoda, ovo je mnogo kratka epizoda, ako se svidjela možda lajkujete. To je bilo